E, da vidimo, dame i gospodo, ne znam šta se dogodilo, ovo se prvi put dogodilo. Znači, prvi put ikada, sad su mi sve, bukvalno mi se sad sve poremetilo, ko zna da li će vam izaći obaveštenje da je izašao live. Sad moram opet da ubacuju na društvene mreže. Ljudi, znači, počeo sam pričati o ovom slučaju i sve mi je zablokiralo, pukao je ceo live, a bilo nas je zaista mnogo, zaista dosta nas je bilo. Ali ajde, sad ću opet da krenemo. Samo sekund. Da vidimo da li će me sada poslužiti. Odjednom se sve zeleno pojavilo. Svi kažete da se zeleno nešto pojavilo na ekranu i više nisam mogao da se čujem ni vidim. Sada pokušam opet da ubacim na društvene mreže. Da li me stiglo obaveštenje, dame i gospode? Znate šta je najgore? Ja sad ne vidim ni chat. Ne znam šta se dešava. Da vidimo. Dobro, da probamo osvežiti. Evo, vidi se sve. Ne znam, ljudi, šta se dogodilo. Ima se već preko 600. Nije internet ovaj kriv, zato što ovaj i meni je odjednom sve nestalo, a i vama. Ne znam šta se dogodilo. Evo, ovo prvi put nakon 5 godina, 4 godine da ja imam problem sa live-om i da mi se tek tako ovaj sve zezne. Samo sekund, dame i gospoda, proverim šta se dešava, da nije nešto od kompjutera. Sve je normalno. Ovaj procesor uopšte nije preopterećen. Šime, hvala ti na donaciji, kakve rake u čaši, give please. Aj, morat ću da neku idiokratiju ova čuda pošaljem. Evo, Vesna se vraća preko 700, bilo nas je 1600, ajmo, lajkujte, ljudi, da se vratimo. Ne znam da li je neko iz medija ljubomoran što smo počeli protiv njih da pričamo i što nas ima više tu, ali ajte. Sačekat ćemo malo da uđu ljudi, samo sekund, čekaj. Samo da kažem, ovaj, Šone, hvala ti što si poklonio 5 članova ljudima, svaka čast. BS, evo, ponovo poklanja, dobro je BS. Hvala ti puno, BS. Živ bio. Samo sekund da vidimo i ovaj, pa ćemo polako da krenemo, dame i gospodo. Da vidimo o čemu se radi. Željka Mudroh, dobrodošla Željka. Hvala ti što si član kanala. Evo, već nas ima preko 800. Uvek puca ko škakljive teme, pa bukvalno, dame i gospodo. Daniel je poklonio 5 članstava, svaka čast, Daniel. Ja nemam stvarno, ja ovo ni jednom kanalu nisam video. Znači, 5 nasumišnih ljudi je dobilo članstvo za kanal upravo zbog Daniela. Daniele, svaka ti čast, živ bio. BS, također, tebi svaka čast što se poklonio ljudima članstvo. Daniel ponovo poklanja članstva, dame i gospodo. Zaista nemam red. Evo, gomila ljudi je dobila od Daniela, BS, članstva, od Šoneta, Nikolina, dobrodošla u porodicu. Kako je krenula, više će biti članstva nego gledatelja. Izgleda, dame i gospodo. Milane, dobrodošao, Milane. Inače, ko kupi članstvo za druge ljude, to nasumiš se dobije i to je to. Pa ćemo da vidimo šta se dešava. Grizlije. Zaista imam neke dobrodošao Grizzly, imam neke žešće smetnje, ali ajde, valjda će biti sve ok, probat ćemo da napravimo da što pre lule. Znači, ovo da sada sve što dobijamo obaveštenja su obaveštenja koje je postao član kanala. Inače, dame i gospodo, moram što pre onda da krenem da se bacim na temu, jer nešto se čudno dešava. Možda su mediji ljubomorni na to što imamo više pregleda od njih. Bilo kako bilo, prošli like, kao što sam rekao, sam napravio. Samo moram sve da ponovim što sam rekao. Ali ajte, uspeću. Znači, prošli klip koji se napravio juče, namjerno nisam hteo da napravim slučaj od Dan Kilić čim se to dogodilo. Ja sam čekao da se malo informacije slegnu, ali sam i znao da će mediji kao kod Mateja Periša, tako sam isto i tu odradio, znao da će svašta da se nalupaju mediji, okrivit će sve žive bez ikakvih dokaza i niko neće odgovarati. I to sam sačekao kod ovog slučaja, to se zaista dogodilo. Bili su rekli da je majka Google, jedino mediji su govorili da je majka navodno googlala granični prelaz, kako se zove,
Srbija-Rumunija, da je pisala kako je krivična odgovornost u zakoniku i slično, međutim, to je bila lažna vest i tu je bilo gomilo lažne vesti. Ja sam napravio video u kojem sam napravio jedan objektivnu hronologiju šta se događalo, koje su teorije, mogućnosti, međutim, u ovim slučajima nikada ne upirete prste jer može totalno da ugrozite istragu koja je dalje traje. Međutim, ovi mediji izgleda mogu da pišu šta god poželi, tu nema novinara, valjda zato što su dobro pogodni, pa ih niko neće dirati. Ali ajde o tom potom. Da vidimo, kao što sam rekao još u prethodnom live-u, izvinjavam se što se moram ponavljati, eto, novi ljudi će ući. Još je moram da kažem koliko je čudno da kad god ja napravim neki video sutradan ili preko sutra, to nešto se razreši. Da li je slučaj ili ne, kao kad sam pravio o slučaju, recimo dan, dva pre rata u Ukrajini, ja napravim video o toj temi od jednom rat. Evo, sada odmah se i ovo razrešava. Znači, bukvalno sam završio taj klip juče o baš sam juče napravio video o Danki Ilić i par sati kasnije se nalaze one žene sa onog snimka u Beču koje su bile sa onom devojčicom koja je nedoljivo posjećala na Danku Ilić. Navodno su jedni od austrijskih medija pronašli, ona je bila totalno uplašena jer su je svi tražili i svi su je okarakterisali kao kidnapera. Onda se ispostavilo da ona nema nikakve veze i da to nije Danka Ilić, makar zvanično tako kažu. Jurica Pavićević, hvala ti Jurice na donaciji, da nisu hakeri ili neke probleme na server YouTube-a. Moguće, ne znam. Gledam, nisam imao problem sa računarom, već ne pamtim i sada odjednom počelo mi sve nešto da mi baguje. Ajmo sada pokušati normalni live. Šime, hvala doma donaciji Šime. Šime kaže, ljudi gledajte najboljeg youtubera za osjetljive teme, Votija. Hvala ti Šime, hvala Šime, živ bio. Sve u svemu vidjet ćemo. Navoj, hvala ti na donaciji, Navoj, hvala puno Navoj na donaciji. Kamera se zagrala, nije se kamera zagrala, nije do toga. Šta Biksi kaže, šta Biksi? Dobrodošli Navoj, hvala ti puno Navoj na donaciji, dobrodošao u porodicu. Možemo polako da krenemo. Šta se desilo uopšte? Sada ćemo da ispričamo, dame i gospoda, koje ćemo spomenuti temu što se tiče Izraela, što su pogodili onaj humanitarni konvoj. Vidjet ćemo šta se dešava sa Erdoganom i tako sličnim stvarima, ali ovo je najvažnija tema i moramo je završiti. XU Vučko, hvala puno XU Vučko na donaciji. Karadarević Miljan, dobrodošao Karadarević Miljan u poveštenju. Ljudi, ja ne mogu da stignem sve ovo da pročitam. Hvala svima puno na donacijama, hvala svima drugo što ste poklonili drugim ljudima članstva, to nigde ne možemo da vidimo. Pa ćemo da vidimo, pređemo polako na temu. Već nas ima 1500. Sabotirani smo, morao sam da obrišem prethodni live od pre 10 minuta, ali nema veze. Lagerta Queen, hvala puno Lagerta na donaciji. Bilbo Baggins, hvala ti puno Bilbo na toga donaciji. Bilbo je već tu dugo, tebe sam upamtio baš. Hvala puno ljudi na velikoj podršci. Da vidim, možemo sad polako da krenemo. Hvala još jednom ljudi. Evo vidite malo kod mi secka. Ali ajde. Kao što sam rekao, morat ću da napravim neku televiziju jer očigledno sam počeo nervirati ove naše mainstream medije. Jači smo od njih i uvijek ih ispravljamo i fact checkujemo, tako da to mi je jako zanimljivo i hvala vam što ste mi dali mogućnost oko svega toga. Bixi, svaka čast. Evo Bixi opet poklanja članstva. Bravo Bixi, živa bila. I možemo polako da krenemo. Polako ću da čitam i neke vaše neka vaša obaveštenja koja šaljete. Šta ti se desilo sa kanalom? Ništa, malo pre mi je bio se totalno blokirao live. Ne znam šta se dogodilo, rekli ste da se sve zeleno pojavilo i ja više nisam mogao da nastavim live, pa sam morao iz početka. Babo, dobrodošao u porodicu, babo. Znači, dame i gospodo, ovih dana smo pravili live. Tašić u mene live. Ex Vučko, još jednom hvala ti puno donaciji, Ex Vučko. Znači, dame i gospodo, ovih dana smo pravili, sinoć sam izbacio video Danki Ilić, nisam te odmah da izbacujem kako bi se slegle informacije. Napravio sam tačnu kronologiju događaja, spomenuli smo i neke, neke moguće teorije, šta se sve moglo izdešavati.
I onda sam, dame i gospodo, pokušao da što više iskritikujem medije kako su se obhodili sa ovim slučajem. I evo, kao što sam rekao, mediji su kao i obično danima plasirali gomilu istine, poluistine i laži oko ovog slučaja, da su i mnogi upirali prst u majku devojčice sugerišući da ona ima nešto s tim. Kako bi svim ljudima dostavili tačne informacije, napravio sam poseban video oko ovog slučaja kako bi rešili nedoumice i kako bi medije makar pokušali dati neku lekciju koju vjerojatno neće dobiti. Znači, kod nas imamo veliki problem sa medijima jer mogu da piše šta god požele, a nemaju nikakvih posljedica, što je jako tužno. Previše su podobni, pa eto. Sve u svemu, ono što je čudno, mi smo ovu mračnu vest dobili od samog predsjednika Srbije. Ona mi je rekao šta se izdešavalo. Znači, odmah sutradan posle ovog klipa saznali smo da je mala Danka ubijena. Iskreno nisam očekivao da će doći do takvih, kako bi rekao, do takve vesti. Mislio sam da će to još da traje, da će biti istraga i uvijek ima ta neka nada. Međutim, eto, procurila je ta vest. Međutim, telo još nije pronađeno. Stoga mnogim ljudima je i sada sve čudno i svi smo diskutovali na mom Telegram kanalu oko ovog slučaja. Mnogima je čudno kako to sada odjednom se sve izdešavalo i sve se rešilo. Snimak iz Beča, otkriveno je koja je njena sudbina, a još nismo pronašli njeno telo koje se traga. I mnogima su rekli da im je čudno pošto je toliko policije na terenu, toliko bagera, buldoždera i slično, telehendera, da i dalje ne mogu da pronađu telo i ti osumnjičeni kao da su neki mastermindovi. Ljudima je to čudno kako ne može još da se pronađe. Ova me bombardujete, ljudi, šta se ovo događa? Više volim tebe da služam nego obraćanje predsjednika ministra Jurića. Dođeš kao glas razuma u ovom sumornom trenutku. Violeta, hvala ti puno, Violeta. Ja se nadam da bolje, da me zanimljivije slušati od samih političara. Da imamo navoj, hvala te puno navoj na donacijama. Babo je poklonio članstvo, da zamisli, dobio članstvo od strane babo. Babo, svaka čast, lepo tebe. Bilbo Baggins opet, Bilbo živ bio i hvala te puno donaciji. Vojislav Marković Murat, Vojislave, hvala te puno. Mislim da sam tebe već viđao. Živ bio Vojislave i hvala ti puno na donaciji. Zar im nisu sumnjičeni pokazali gde su zakopali telo? E, vidite, sad ćemo to da razjasnimo. Šone je ponovo, evo ja sam, Šone 91 je poklonio 5 članstava. Šone, ne znam na čemu si, ali eto, svaka čast, usrećio si 5 nasumišnih ljudi. Svi da kažemo svaka čast, Šone živ bio. Eto, sada možete da koriste određene emoji-e. Hvala još jednom, Šone, što makar malo usrećioš ljude na kanalu. Šta se dešava, damigo? Kako ne mogu da pronađu? Sad ćete čujete kako ne mogu da pronađu, jer dvojica osumnjičenih su počeli da krive jedan drugog za sve ovo. Ja ne znam odakle njima obraz uopšte da krive, makar da su ostali malo nešto ljudskosti, i ako su sve ispucali što se tiče same ljudskosti, makar malo da nešto obelodane, oni su počeli jedan drugog da optužuju za ovu veliku tragediju. I onda bukvalno ljudi, tačnije policija, pregledava njihova imanja, kuće, vikendice, sve da vide šta se zaista tamo nalazi, da li se tamo negdje nalazi telo. Prvobitno su navodno, sve ću objasniti gde su odložili, pa je onda jedan od tih se vratio i onda premestio telo, što je jako čudno, toliko je vrvelo policije da su oni sve to uspeli. Ali ajde, idemo sada redom da vidimo. Jo, ubite me, šta je, koliko ovo velike obaveštenja nikad nije bilo. Ovde neka gužva, Olivere, gužva. BS, hvala ti puno BS na donaciji. Živ bio BS. Samo sekund da vidim. Dobro veče, Dino Ređepović. Živ bio Dino, hvala ti puno Dino na donaciji. Molite, spanji bas na boostu, potrujit ću se da smanjim. Samo sekund, nastavit ću da vidimo. Pozdrav najvećem kanalu YouTube-u, Kićo, hvala ti puno Kiću, tebe sam upamtio, Žibio Kiću, Daniel, do kraja leva ima da budemo svi članovi. Izgleda su svi rešili da budu članovi kanala, tako da upravo si, Daniele, Žibio i hvala ti Daniele na donaci još jednom. Šone, ubit ćeš na Šone. Hvala ti Šone još jednom na donacijama. Ja sam ugasio sam zvuk kad mi iskače.
Čekajte ljudi, čekajte. Imamo, ajmo jedan dogovor ljudi. Ajmo jedan Šone, hvala ti još jednom puno donaciji. Šone, živ bio. Hvala ti puno Šone. Ajmo sad jedan dogovor. Ajmo 15 minuta da ništa ne šaljamo. Posle 15 minuta šaljite i članstva i šta god poželite, samo da završimo ovo šta se dešava, pa ćemo da nastavimo. Jel može tako, dame i gospodo? Pa ćemo da nastavimo sa pričom. Šone, hvala ti puno, zaista nisi normalan. Crću ljudi, ide krati po najbolje na Balkanu. Hvala puno, ali vi meni ovo namjerno radite sad. Luka, hvala ti puno, donacija. Luka ovo namjerno napravio. Sačekajte. 15 minuta pauze, ljudi. 15 minuta pauze da završim temu, da ispričamo šta se dogodilo, da vidimo šta ko gdje misli i nastavljamo. Jel može? 15-20 minuta sačekajte. Nemojte niš da šaljete, ljudi. Znači, sačekajte 15 minuta i onda šaljite članstva, šta hoćete. Možete i milijardu poslati slobodno, ja se neću ljutiti. E, sad nastavljamo. E, sad nastavljamo. Dobro. Idemo sad, dame i gospodo. Dobro. E, sako. Evo, pauza je. To je to. Da nastavimo. Znači, dame i gospodo, šta se dešavalo? Znači, svi su mislili da li je ona prodata. Roditelji su bili isto sumnjičeni u strane medija i mnogih na društvenim mrežama, ali nisu ljudi krivi što su špekulisali to, krivi su mediji koji su propagirali upravo tu teoriju. Ako je zaista bilo čudno, devojčica u nekoliko sekundi tek tako nestane negde. Opet sada malo, kada smo saznali širu sliku, lakše možemo da sastavimo ovaj ceo scenarij. Ajde vidimo šta nam zvanično kaže informacije, šta se dešavalo i onda ćemo da mi sami prodiskutujemo. Da vidimo. Kao što sam rekao, na konferenciji za novinare ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić je govorio o najnovijim informacijama o ubistvu devojčice Danke Ilić za kojim je cijela Srbija region tragao 10 dana. 10 dana. Idemo da vidimo šta on kaže. Zločin koji je počinjen malo Dankom duboko je potresao celu Srbiju. Izražavam najdublje saučešće porodici male Danke. Nakon desetodnevne potrage pripadnici MUP-a uhapsili su dvojicu osumnjičenih, stavili su inicijale, ali bi im ja pokazao ko su i šta su, u sumnji da su autom udarili i ubili Danku, pa njeno telo baci na deponiju, rekao je Gašić. Zamislite ljudi, koliki ti, kakav ti čovjek moraš biti. I ovo je problem isto, hoću uvijek kritikovati medije, ono što se propagira na televiziji, mi totalno gubimo empatiju, postajemo i blentavi, to se čak odražava i našu vožnju. Pogledajte kako ljudi voze dezorijentisani, postajemo i kažem vam, sve više gubimo empatije jer smo upravo bombardovani takvim sadržajem da budemo samoživi, da mislimo samo na sebe i događaju se ovakve stvari da su nekim ljudima bude bukvalno monstrumi. Znači oni ne samo da su oni udarili devojčicu, nezgode se dešavaju, da su pokušali da pomogu, da su zvali policiju, hitnu pomoć, jeste da bi nagrabusili, ali bi im makar koliko toliko obrazi duše bili čiste. Međutim, ne. Zamislite vi koje to stanje uma da odeš i da baciš na deponiju. Da vidimo. Gašić je dodao da su obojica priznali zločin i detalje su ga opisali. Prema svim informacijama koje raspoležemo, ideće na retrospektivu. Majka Ivana Ilić je u 13.10 došla sa decom iz Bora. Ona se igrala sa decom, slikali, mužu je poslala, poslala slika u 13.22. To je ova fotografija, dame i gospodo, koja je nastala neposredno pre ovog kovnog dešavanja, što je poprilično jezivo. Sinju je tražio vodu, za par minuta je shvatila da Danke nema. I 13.51 je zvala muža, policija stigla u 13.59, rekao je ministar Gašić. E sada za mnoge čudno kako nije primećeno da su ovi, pošto ona nije neki 40-50 metara je zalutala i onda su je ovi udarali, kako niko nije primetio to. Ali ajde dalje ćemo da nastavimo, da vidimo što dalje. Sada vam gore retrospektivu kada je Amber Alert sistem upaljen. Mi smo do detalja pratili kretanje majke svih mogućih lica koja su prolazila istom trasom. Proverali smo i kada je nastala fotografija. To su nam bili bitni činioci dobijanja informacije koliko dete bilo van videokruga majke. Način funkcionisanja sistema pronađi mi objašnjen više puta, bla bla bla. Kako dalje govorio, Danka izašla iz dvorišta i kretala se asfaltom. Znači, dame i gospodo, sada prvi put saznajemo kuda se ona kretala. Znači, tražili su šume, vamo, tamo i sada saznajemo kuda se ona kretala. Samo da vidim šta se dešava u četu. Vi nastavljate sa... da me ubijete.
Čekaj, sad ću, rekao sam pauza. Jedan su ljudi obožavaju sa, i to sa razlogom. Jurice, hvala ti Jurice, puno na donaciji. Bilbo Bangis je poklonio članstvo. Bilbo, svaka čast. Da vidimo šta se dešalo. Slađan Triviću, Slađane, hvala ti puno Slađane na donaciji. Daj nešto dobrodošlo u porodicu. Slađane Triviću ću pozdrav, hvala donaciji. Sad 15 minuta ljudi, ponovno rekao sam pauza bez obaveštenja. Ne šaljite ništa, znači samo da završimo s pričom pa da diskutujemo i onda šaljite posle toga. Znači, hvala puno ljudi na donacijama i velikoj podršci. Sada da završimo ovu situaciju. Morao sam da utišam zvuk. Eto, dotle je došlo. Samo sekund. Da vidim šta se dešava. Samo da mi opet ne blokira. Samo sekund. Dobro, dobro. Možemo da nastavimo. E, tako. Da vidimo. Ne! Ne znam šta se dešava. Vuline, ne ometaj ušima. A da li je moguće? Ovo nije se nikad dešavalo. Znači, analizirali smo sve žive teme. Ja bukvalno ništa ne vidim. Znači, ljudi, ništa ne vidim. Znači, program je totalno prso. Ja ne vidim ništa šta pokazujem. Sad da vidim, samo da vidim. Morat ću na pamet. Samo sekund da vidim. Znači, ovo nikad nisam ovolike smetnje. Ništa mi se ne... Ovo je neki žešći bugovi. Šta je ovo? Da vidimo samo... Da vidim samo. Recite mi samo, dame i gospodo, da li vidite sajt? Pa mene, neće me zaustati, pa makar. Evo, sad ću ovaj, kako se zove, na pamet ću da pričam, ništa neću da vidim, ali nema veze. E pa, završću ovu temu, pa makar crko. Vidi se, dobro. Evo, vidim, dobro je. Znači, samo da znate, ja naslepo pravim live. Znači, pravim live naslepo. Dovidimo. Šaljem poruku onima koji... Vidimo se nekim crnim linijama. Crne linije igre. Nema veze. Vi snimite ovaj live, dame i gospod, da vidite šta se ovo dešava. Ajde, nema veze. Dobro. Jel možemo mi da nastavimo? Pa vi onda slušajte. Zamislite, dame i gospodo, da su ovo 30. i da je ovo radio stanica i slušate Radio Jugoslavija. Jel može? Nije grafička. Proverio sam grafičku, sve ok radi. Nije. I nemoguće da odjednom sada ode. Nema veze, ko šiša linije. Idemo dalje, dame i gospodo.
Znači šta se dešavalo? Danka izašla iz dvorišta i kretala se asfaltom. Majka kod 13.50 vidjela beli auto i muško lice pored Fiata Pande. Znači, dame gospodi, juče kada sam pravio video, ne na nekim žnje portalima sam vidio tu informaciju Fiat Pandu, tu informaciju nisam ubacio, ali sam skontao da je policiju bunila Fiat Panda i Ford Focus od same majke ovog nastradalog deteta. Mnogi se pitali kakva Fiat Panda, gde se ona kretala, kojim putanjama i na kraju smo dobili odgovor. Osumnjičeni su se vozili Fiat Pandom. Oni su rekli da su bili na radnom zadatku u Banjskom polju da provere šahtu. Njihovo kretanje je zabeleženo na kameri. Kasnije je zabeleženo da se vozilo zaustavilo oko kapije oko 13.50. Vozilo u kom su bili njih dvojica je bilo ispred kapije oko 2,5 minuta. Stali su zbog potrebe za toaletom. Potom su krenuli i devojčicu udarili neke 30-40 metara od mesta zaustavljanja. Znači, devojčica je, koliko sam shvatio, otišla neke 30-40 metara od kuće. Znači, suvozač je telo devojčice prebacio na zadnje sedište preko alata. Dogovorili su se da telo devojčice bace. Zamislite, u 13.57 ih je zaustavio otac devojčice jezivo i pitao da li su vidjeli devojčicu, na što su oni odgovorili negativno, isto kao ministar Gašić. A pa to, dame i gospodo, koliko moraš biti monstrum? O monstruoznosti svedoči i to da je na poziv direktora od vodovoda taj jedan od osumnjičenih otišao traži devojčicu u Banjskom polju. Znači, svestan da ju je on usmrtio, on je otišao da je traži. Znači, ovo više nije nezgoda. Znači, normalan čovjek da napravi, ne da je Bože, ovakvu nezgodu, zvao bi policiju, hitnu pomoć, pokušao bi da pomogne devojčici. Ne, on je još išao da je traži. Toga dana na teritoriju Banjskog polja ušlo je 17 vozila, a samo su dva izašla van Banjskog polja. Do dolaska policije za prečavanje puteva. To je bitno zato što je bilo simptomatično da 150 metara od mesta gdje su se zaustali u dvorištu porodice ili tih 150 metara prelazili su 5,5 minuta. Kao što znamo da su na deponi bile minus i 41 sekundu, kazao je Gašić. Znači, dame i gospodo, najviše se gledaju ti signali mobilnih telefona i pomoću tih signala zaista sve može da se razotkrije. I onda su oni pomoću toga otprilike znali kuda su oni kretali i gde su se zaustavljali. I onda su povodom toga, pomoću toga su pratili sve njihove tragove, pokušavaju upravo pomoću tih signala da skontaju gde su ostranili telo. Ono što je poprilično jezivo, dame i gospod, oko celog ovog slučaja, jeste što deluje da su oni to sve nekako hladnokrvno, a obični, eto, radnici koji ja ne znam da li su išta pre toga učinili i zaista ne znate više ko je manijak u ovom svetu, ako nije. Samo sekund da vidimo šta se dešavalo, pa ćemo da nastavimo, dame i gospodo. Da, vidimo da znači oni su izjavljivali kako su pretraživali svaku kuću, znači tu je bilo i gomila tunela od rudnika, normalno smatralo se da je dete tamo negde otišlo. Bla, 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 da vidimo. U potrazi skoriste sva tehnička sredstva, dronovi, idemo dalje. Bla, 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 bla. Evo sada, novinari su pitali Gašića. Na pitanje kako su tabloidi dobijali informaciju u istrazi, Gašić je rekao da je jedan pripadnik MUP-a ili te policajac davao informacije medijima koji su to sve dodatno iskrivili i onda je on će da nastrada. Da vidimo. Gašić je rekao da su sumnjičeni nakon što su udarili Danku kretali 20 km na sat. Prvi sad komšinica ju je vidjela ovdje, ali nažalost nije gledala na sat. Dete je krenulo dole, oni su se ovdje okrenuli, dete je izašlo iz šipražja. To pokazuje mjesto stajanja. Imamo još dvoje svjedoka koji su vidjeli dete pred dolaska auta kako ide nagore. Leđima je bilo okrenuto i tašno, vrijeme se uklopilo sa time. Dete je išlo putem izgubljeno, da li to 7 ili 9 minuta gdje se sporimo kada se desilo. Dva minuta posle toga dolazi otac sreće osumnjičene i pita da li su vidjeli devojčicu, oni negiraju, a otac je nastavio potragu sa kolegama, kazao je ministar. Gašić je rekao da su sumnjičeni drugi dan dovedeni poligrafski testirani, vozač imao zakasnelu reakciju na poligraf, a suvozač imao reakciju. Istog dana su oduzeta sva tri automobila,
Dakle, njihova vozila i službeni auto. Sve podatke smo uzeli iz sabranika i sa unutrašnjosti. Njih dvojica su nas odveli do deponije da pokažu gde su bacili telo, ali imamo saznanje da se jedan od njih dvojice 28. vratio na mesto gde su bacili telo i prebacio ga na drugo mesto. Ne možemo da im verimo jer jedan na drugog prebacio krivicu, rekao je ministar policije. Gašić je rekao da je u trenutku kada je počela sednica vlade dobio izveštaj iz Bora, bla, bla, bla. Kada sam ušao u salu, dobio sam informaciju da je drugi priznao krivicu i da su pripadnici MUP-a na lokaciji. Ministar policije kaže da su za njega svi novinari jednaki i poslije da s 10 minuta incidentnog rada policije činjeno je sve da se novinarima obezbedi dovoljan pristup terenu, a da se ne ugrozi istraga. Obaveza načelnika policijske uprave da onoga trenutka kada je izvršeno hapšenje, da to pošle našu zajedničku mrežu. Baš imaju novinare, znači svaka im čast. Baš su se proslavili. Ja čim kritikujem naše novinare, dame i gospodo, meni odmah haos na live-u. Šta se ovo dešava? Čekaj da vidim. Ne vidim ni koliko nas ima, samo da vidim. 2500 nas ima. Pa eto, zato nam i sabotira live. Imamo više od medija. A live šta se dešava? E da vidimo. Kada sam ušao, sad dobio sam informacije, drugi priznao krivicu, dobro, dobro. Uprkos ovim informacijama i dalje mnogi ljudi na društvenim mrežama nisu zadovoljni i pitaju se kako je moglo sve tako brzo da se dogodi. Ovo je bio veliki problem oko ovog slučaja, gomila teorije lažnih informacija, da su imali veliki broj lažnih tragova. Kao kod budućih ovakvih slučajeva, to može biti veliki problem i velika prepreka u brzom rešavanju ovakvih slučajeva. Da, dame i gospodo, mnogi ljudi se dalje pitaju gde su, kako nisu odmah primećeni tragove ove nesreće, kako je dete za tako kratak period tek tako izletelo da nije primećeno, kako niko drugi nije reagovao, zašto je bilo potrebno toliko dana da se dobije priznanje. Jer, Del, ja sam još rekao u prošlom ovom klipu kada sam pričao o ovom slučaju, da je jako loše to što policija konstantno se fokusira na imanje, oko imanja i kopa deponiju. Zašto? I nisu se totalno bili fokusirali na snimak iz Beča, jer je delovalo da su nešto znali. Znači, očigledno su odmah skoro saznali za ovu dvojicu i sada kažu da ne mogu i dalje da pronađu telo, jer oni okrivljuju jedan drugog. Ja ne znam, ukoliko je sve tako kako su rekli, sve tako sastavljeno, evo, imali su primjer u Rusiji kako oni teroristi veoma brzo popričaju, tako da, eto, jako brzo bi se sve saznalo ukoliko je zaista sve tako. Ode PC. Boris Dulović, upali mape pa nam slikavito pokaže. Borise, budi srećan što se ja imalo čujem, Borise. Znači, čujem se, ne znam nije, ja ništa ne vidim, znači ne znam šta se događa. Nema ništa od te pauze, Dino je bio poslo pre. Da vidimo. Srađan, hvala svima na donacijama, ja više ništa ne mogu da vidim. Otkazao mikrofon, kakav sad mikrofon otkazao? Nemojte me cimati, samo još mikrofon fali da mi otkaže. Znači, glavno pitanje sada, dame i gospodo, koje svi pitamo gde je telo i kako je moguće da toliko policaja, toliko tehnike dalje ne može se pronaći. Gde su oni onda premestili to telo? Saznali su da je premešteno i opet nikom ništa. Kod mene bi to bilo drugačije. Da imamo, mnogi dalje pitaju kako to pored tolike pretrage, toliko policajaca i mašinerija policije dalje ne može pronaći telo devojčice. Evo što je Gašić izjavio. Gašić je saopštio da imaju saznanje da je jedan od dvojice osumnjičenih prebacio telo Dan Kiris na drugu lokaciju. Doveli smo ih drugi dan, poligrafski testirali. Vozač automobila je imao zakasnelu reakciju, ovo sam već rekao, na poligrafsko testiranje, dok je suvozač imao reakciju odmah. Odmah smo im oduzeli automobile. Taj automobil je bio puno alata i rezervnih delova automobila. Ko je opisao? Njih dvojica su nas odveli do deponije da nam pokažu gde je telo, ali imamo saznanje da se jedan vratio 28. gde je prebacio telo na drugu lokaciju. Ne možemo da im verujemo jer jedan na drugog svaljuju krivicu, rekao je Gašić. Dame i gospodo, ako ovo sve zaista tako, znate kako bi, ovo je sada malo kliše reći, ali recimo u bivšoj Jugoslaviji bi jako brzo oni propevali ukoliko je sve tako. Mnogi ljudima i dalje to smrdi. I sada kažem, dame i gospodo, zašto smrdi? Ja verujem u ovu zvaničnin da se ovo zaista događalo, jer je tako nekako običan događaj.
običan događaj koji se zaista dešava u svetu. Mislim da se desilo nešto filmsko, neka potera po svetu ili slično što su mnogi sugerisali, e to bi me već bilo čudno, jer zaista mnoge službe u svetu prave različite slične događaje kako bi zataškali određena dešavanja. Mislim da ovo nije uopšte slučaj sa ovim događajem i zaista se ovako sve izdešavalo. I ovo nam sve prikazuje koliko su ljudi kod nas prsli, moram tako da kažem, i moramo se žestoko paziti, jer nakon korone ja primećujem da smo se dosta nekako odvojili od realnosti. I ja kažem, ja uvek kažem, kada odete u saobraćaj i kada vidite kako se ljudi orijentisani, kako se ponašaju u vožnji, vi možete da otprilike saznate i stanje nacije i njihovu inteligenciju. I izađite u vožnju i vidjet ćete, bit ćete veoma zabrinuti, dame i gospodo. Svima koji su sudjelovali u ovom gnusnom zločinu, odmah smrtna kazna. Mislim da je smrtna kazna previše blaga. Šta, završite smrtnu kaznu i to je to. Neki žešći prinudni rad za uvek. To je nešto najgore. Plus, oni će za uvek živjeti sa ovom činjenicom da su ubili devojčicu, tako da mislim da će biti mislim da će im to biti najteže nego sama smrt. Evo, pokušavam da vidim da li ima nekih novih vesti. Evo, vidite, sad mediji šalju. Ovo je automobil smrti kojim su sumnjičeni za ubistvo Danke pregazili devojčicu. Oni sad snimaju i koji je automobil. Koga briga automobil, ljude zanima šta se zaista dešavalo i kako su ovi uspeli toliko dana da se izvuku sa tim stvarima. Ima prst ljudi u četu. Da vidimo dalje, dame i gospode. Evo, vi možete da učestvujete. Ja ne znam da li će se vidjeti mail. Evo, mail je upisan. Sad gde se mail nalazi? Možete sada šaljete obaveštenja. Ja ću da sad ćemo diskutujemo zajedno. Najveći problem je što mediji imaju preveliku moć. Tako je, Daniele, već član si više od mjesec dana. Kako se zove? Se vidi mail. Da, mail je tu negde. Ja sad na pamet govorim. Čekaj da gledam po telefonu. Gledam po telefonu, nikako da podignem ruku ovde. Sve u svemu, goram desnom ćošku, imate mail. Šta vi kažete na šta je zaista istina kog celog slučaja? Čitaću sve poruke. Pokušat ćemo da budemo jedini najobjektivniji na internetu. Koliko su išli kada su udarili dete? Nema informacije koliko su išli. Neki mediji, isti oni mediji koji su tvrdili da je majka googlala granični prelaz Rumunija, te su sugerisali da je prodala dete, slično su sada ponovo sugerisali da je dete bilo živo, pa su oni dovršili i slično. Ja ne znam dokle će oni stati sa stvarima, jer sa ovakvim tvrdnjama, jer ne samo da telo nije odrađeno, nije odrađena obdukcija i ništa. Ako su išli 20 km na sat, mogla je biti živa, mogli su pomoći. Ja sam razumeo da su oni išli 20 km na čas nakon što su se udarili. Tako sam ja razumeo. Evo ga, Telegram je u opisu slučeta. Zoran Boban, hvala ti Zorane na donaciji. Živ bio Zorane. Kako je dete uspjelo za toliko malo vremena da pobegne? E, to je također, koliko sam ja shvatio, ono je pobeglo neki 30-40 metara i kažu da je već ranije toga dana ono već bilo nestalo iz videokruga majke, ali ju je majka uspjela pronaći. Totalno bizarno. Eto, i oko ovoga su stvorene različite teorije zavere, verovali ili ne, dame i gospodo, da je vlast morala da pronađe jer je bio prevelik pritisak javnosti, pa se mnogi pitaju da li je zaista sve tako odigralo. Mislim, normalno će se sve pričati. Samo ne treba ništa se tvrdi. Kad se spominju već određene teorije, gledajte da ne tvrdite da su one 100% sigurne. 20 km na sat. Ne vidimo dalje. Kako se uopšte došlo do ove dvojice? Jesu sami priznali ili... Evo vidimo iz početka. Znači,
Ti dvojica su vozili Fiat Pandu. Znači, vozili su Fiat Pandu i sa njim su sa Fiat Pandom su udarili dete. Kako je policija saznala? Ja koliko sam shvatio, policija je veoma brzo imala njih kao sumnjičene i bili su već na poligrafskom testiranju. Zašto? Pa zbog toga što postoje određene sigurnosne kamere koje su pratile ko se kretao određenim ulicama, koje su išle ka kući gdje je ova majka išla sa svojom decom i sa malom Dankom. I tu se također mogao vidjeti Fiat Panda, koji je službeni auto, i preko tog službenog auta su dalje tražili tragove i naišli su do ove dvojice. Pretpostavljam da su onda otišli do vodovoda, te su ispitali ko je bio na terenu u tim trenucima, ispostavilo se da su bila dva lika i onda su na taj način povezali, i zbog toga su ovih dana policija konstantno doletala na ovo imanje sa bagerima i sličnim stvarima, i eto to neko razjašnjenje. Da li su bili pijani? Nemam pojma, bili pijani ili ne, da li biste vi pijani ovako nešto napravili? Eto, da se dogodi nesreća, ja verujem da ne biste pobegli, već ste pokušali da pobegnete. Ovo je već onako za psihopatsko. Umete dete, bacite i onda još sutradan premese telo. VS kaže da ne vjeruje tu priču. Sad su svi postali detektivi. Ne, ja sam nismo detektivi, niti ćemo da sporimo ništa. Samo ćemo prodiskutujemo da završimo sa ovom temom, jer sam, kao što sam rekao, sinoć sam napravio ovaj video, sve sam detaljno objasnio, čisto onako sam teo napraviti taj video kako bi ove naše medije malo više iskritikovao i kako je prikazao koliko se nalupali bez ikakvih posljedica. Pokušao sam da napravim pravu hronologiju događaja, pravu istinu, šta, kako, gde, i onda sam ostavio da ljudi sami sa pravim informacijama prostudiraju šta se zaista dešavalo. Međutim, u međuvremenu, eto, došlo je do ovog rešenja slučajeva, međutim telo još nije pronađeno. Stoga, pošto se na brzinu sve otkrilo da Danka nije ona sa snimka, iako je pre toga policija Beča bila izjavila da su velike šanse da je to zaista ona, odjednom se samo, nakon što je napravio video, par sati kasnije dolazi do vesti da je tamo što neki mediji su pronašli te žene, tačnije jednu od tih žena koja tvrdi da to je njena ćerka i da se ona sada plaši za svoju bezbednost kada je vidjela svuda svoju sliku i da je okarakterisana kao kidnaper. I onda bum, sutrada, znači nije prošlo ni 24 sata posle toga, velika vest da je Danka ubijena, imamo i osumnjičene. Ja sam iznenađen, dame i gospodo. Nisam se ni spremao za ovaj live da vam kažem nešto totalno više, samo su htjeli da stavimo tačku na celu priču, što je zaista nevjerovatno. Znači, možete čitati vaše mailove, čitat ću vaše mailove, znači imate u donjem desnom ili levom uglu, ne znam, znači ukoliko se neko tek sada uključio, da vam kažem da ne vidim ništa šta se dešava na ekranu, žao mi je, ovo je već drugi put da probavam ovaj live napraviti i zaista je teško. Bukvalno započinjem, kada spremio sam priču, ja su me totalno sve zbunilo, pa se izvinjam ako tako preskačem sa stvarima. Odmah su mi kako se zove zeznuli su mi ceo koncept. Samo sekund da vidimo, samo da im vaše mailove. Da vidim. Znači, čitam sad vaše mailove, samo da vidim da li ima neke obaveštenja, da nisam. Dobro, ispričao sam šta se sve događalo. Sada možete slobodno da šaljete obaveštenja dok ću čitati vaše mailove. Ispoštovali ste me koliko toliko, 20 minuta, da ispričam sve. Znači, dame i gospodo, kao što sam, da se ponovim još jednom, dvojica osumnjičenih, i zvanična priča je da su dvojica radnika vodovoda udarila devojčicu koja se odaljila od kuće, da li neki 30-40 metara, išla je asfaltom, da li je iskočila iz grlja ili nešto, te detaljne informacije, baš nema toliko detaljnih informacija, pretpostavljam da je tako, oni su je udarili, ne zna se da li je bila još živa u tim trenucima, ali oni su je onda odvukli u deponiju i sutradan je navodno neko od njih
pomerio lokaciju, ali meni dalje nije jasno kako policija ne može da izvuče iz njih više informacija. Možda ova priča uopšte nije tačna, kaže Marida Filzman. Da vidimo. Da vidim vaše mailove. Samo sekund. Marquez, nisi u pravu, Marquez. A i šta su sve mogli uraditi telu? Maje kaže. Pa tu sad spominju, mediji ponovo govore različite stvari, ali nećemo ništa da tvrdimo dok nema tačnih informacija. Znači, prezentovat ću šta se desilo i ukoliko iskoče neka nova informacija, ja ću da vam, kako se zove, obelodanim. Ileana kaže na mailu, isto su rekli da su također kapljice krvi uklonili kiselinom, ali da im je promakla koja kap jeste i bili su, kako se zove, u kući jednog od osumnjičenog. Imamo ime i prezime i kako oni izgledaju. Pa hajde da imamo šta kažu. Eto šta kažu. Znači, da vidimo. Eto šta kažu neke nove informacije. Već drugog dana utvrđeno da se belo vozilo Panda kretalo tuda kao još 16 vozila. Međutim, samo dva vozila su se vratila istim pravcem, među kojima i Panda. Nakon iscrpnog razgovora sa majkom, jer dete bilo sa njom, ona je zapazila dok je tražila dete bele Fiat Panda vozilo parkirano u blizini. Konstatovali smo da se radi o vozilu vodovoda, rekla je major policije. Znači, zbog toga su toliko fokusirali na to vozilo. Kako se zove? Evo, postoji snimci sigurnosne kamere pomoću koje su pronašli. U 13.35. Znači, to je negde, tada se negde sve to dešavalo i pretpostavljamo da su usmrtili dete. Sad ne znam da li vidite. Vidite, verovatno. Fiat Panda, to je to vozilo. I onda šta kažu, dvojične vojice će ubijena, sumnjičen zinu ubistvo su uhapšeni, a građani bore malično dobro da imamo šta dalje. Ekipa žandarmerije je pretraživala danas kuću jednog od osumnjičenog u selu Luke. Nakon pretraživanja kuće oni su se premestili na plac preko puta koji pretraživaju policijski pas, kao i pripadnici žandarmerije koji su kopali na njemu. Znači, oni sada pretražuju, našli su, koliko sam shvatio, i još neki deo sporne garderobe i sada sve oni to analiziraju. Panda, sve rekao punto. A kako su ubili i zašto? Da se poravim još jednom, znači, dvojica radnika vodovoda su sumnjičeni da je, pretpostavljam, slučajno. Nema zašto, pretpostavlja se da je izletala na put i da su je oni udarili. To je pretpostavka. I onda su se uspaničili, ne znam ni ja šta, i kao prave psihopate su bacili telo automobil i bacili ga negdje na deponiju, pa su posle premestili. Sve ovo nam govori da nisu totalno normalni. Znači, ni ovo klasično udare pa pobegnu iz panike ili ne znam šta. Ovi su baš rešili da zacementiraju ceo slučaj, što je jako psihopatski. Što? Jedno je bilo punta, drugo Panda, kaže Nikola Bos. Da li se zna da li je bila živa? Ne može se znati. Mnogi naši domaći mediji su lagali da su je nešto davili ili slično. Međutim, dok se telo ne pronađe, ne odradi se obdukcija. Ovi naši šamani od novinara mogu samo da lupaju gluposti. Da vidimo. Daniela kaže da priča nema smisla. A mene baš zanima, ajde da vidimo vaše mišljenje. Po meni ova priča ima smisla jer, ja kažem, da se dogodilo nešto kao u filmovima, neke potere, prodaje, bilo bi mi jako čudno. Ali kada se ovakve stvari nezgode se događaju, i uglavnom se u stvarnom životu ovako nekada, kažemo, glupavi scenario se dogodi.
kada kažem glupavi scenarij, neko nastara na taj način na koji nikada ne biste očekivali. Međutim, također ne biste očekivali da je neko toliko bolestan da napravi ovo što je napravio. Iako je bila, recimo, nezgoda. Aj, baš sad, čisto da vidim kako je stanje ovaj nacije. Šta vi smatrate? Da li ovo ima smisla? Aj, baš me zanima. Pravimo socijalni eksperiment. Zašto ne mogu da pronađu telo? I meni nije jasno kako se zove, zašto ne mogu da pronađu telo, rečeno je, znači ministar Gašić je rekao da jednostavno su počeli da okrivljuju jedan drugog, počeli su da se tako ponašaju, da se okrivljuju, onda se sumnja da su premestili telo i da i dalje se shvataju za slamčice. Ali eto, kod ovakvih dešavanja, ukoliko je zaista dokazano da su oni to učinili, po meni više nikakva prava ne bi imali. Svaki put kad si nešto pogađa, uvijek je bilo suprotno. To je za Ukrajinu, to je za Ukrajinu. Ovo nisam pogađao, ovo sam sve rekao, sve moguće scenarije i bilo na kraju kako se zove, da sami odlučite. A misliš sada, što govorim, da ovo ima smisla? Ja priznam, dame i gospodo, toliko stvari se može izmanipulisati u ovom svetu, svi to znaju. Ne, ja kažem, dame i gospodo, juče kad sam pravio video, nekoliko ljudi je čak osudilo što nisam govorio protiv... Samo sekund. Nema šta se događa. Neki ljudi su čak osudili što nisam spominjao mogućnost da je majka nešto napravila i slično, ali kažem vam, kako se zove... Mediji su toliko se nalupali protiv te žene, ne možete biti bez ikakvih dokaza da govorite stvari, kao jedan od domaćih portala, da li je Informer, on je tvrdio da je ona googlala određene stvari koje nikad nije googlala i normalno da morate da pravite sumnju, ali kontra sumnju da biste pobili moguću teoriju, da kažete ono što je za teoriju i što nije, i tako se radi o medijima. Ne možete vi tek tako nekog optužiti bez ikakvih dokaza. To je bukvalno za odgovaranje. Šta će desiti ako ne pronađu telo? Pa mogu odgovarati i bez toga. Bilo je takvih slučajeva ranije. Da idemo dalje. Znači, čitam vaše mailove. Čitam vaše mailove, dame i gospodo. Da vidimo. Znači, pitao sam vas šta vi kažete na ovu temu. Nikola Jeftić priča sljedeće. Pa vidi, Nikola, ako je ovako kako se kaže, opet mi tu nešto čudno ne pije, priča vodu. Znači, dame i gospodo, čitam vaše mailove. Moje mišljenje, znači, ovo je mišljenje Nikole. Da se, njegovo mišljenje da se nešto pričutkuje, ne poklapaju mi se izjave majke. Pitanje, kako neko nije čuo kočenje kola? Kako niko nije vidio taj događaj? Kod mene u selu je uvijek neko napolju, ko kamera ne može pobeći. I kaže, rešenje za slušaj, pucaš jednom gde i drugi peva ko slavuj. Nikola, hvala ti puno. Šta vi kažete, da li ima smisla što Nikola se pita za ovo? A za ovo rešenje, rekao sam, Rusi su prikazali kako se brzo, kako osumnjičeni brzo propevaju. Luka kaže, znači ovako, ja ne znam kako majka nije čula kočenje ili plač deteta ili nešto, pa nije otišla 500 metara od kuće, nešto se moralo čuti. To je meni najčudnije od svega, kako niko ništa nije video niti čuo. Ima smisla, ali opet možemo pretpostaviti da je majka bila u tolikoj panici i prvo što ćete skontati, gledati šumu ili gledat ćete, zavlačit ćete se, nećete, radit će madrenalini, možda nećete
čuti šta se u daljini događa. Da vidimo, da vidimo. Šta kaže? Mateja kaže sljedeće. Sve je to jako muljavo. Kao prvo, kako psi nisu mogli naći trag? Ne znam koliko istina, ali kaže da nisu mogli da nađu trag, kao da ona nikad nije bila tu. Kao drugo, mama je sumnjiva od samog početka. Stvarno ne znam, jako sam zbunjen i ništa mi nema smisla. Ljudi su normalno zbunjeni zbog ove velike tragedije i normalno je da je tako. Međutim, moram da kažem, dame i gospodo, da kako se zove... Što se tiče pasa, odmah da moram da napomenem da je pala kiša nakon toga. Znači, bilo je lepo vreme tada, ali dok su psi došli, dok se sve izdešavalo, bilo je i kiše. I možete pretpostaviti šta to može da uradi i sa samim tragovima, ali i sa, može da zakomplikuje same pse. Hvala ti, Miloš Kostiću, hvala ti puno, Miloše, živ bio. "50 metara je predaleko da bi se nešto čulo." I to što kaže. Petar kaže, ova priča ne pije vodu. Jedan od njih dvojice bio suvozar. Zašto bi učestvovao u ubistvu? Mnogo čudnih stvari ima u ovom slučaju. Pa tako je, Petre, ali opet, što bi rekao, današnji ljudi su jako čudni. I ja vam kažem, vi nikad ne znate ni ko prođe pored vas, ni šta on misli. Kaže vam, ja slažem da postoji čudnih dešavanja, ali mislim kad je ovako neko jednostavno rješenje, često jeste tako. Pas je bio penzioner. Bojan je rekao, ne treba ovo komentarisati i pričati sad o ovome slučaju. Zapravo samo od nas, svako od nas ima neku svoju priču, ne znamo tačno šta se dogodilo. Da vidimo dalje, samo sekund, tak, nemojte više ljudi slati nikakve obaveštenja, dosta ste sve poslali, članstva i donacije, više ništa ne morate, hvala puno, ne treba više ništa, da se fokusiramo totalno na priču. Isključio sam obaveštenja, sljedeći put oko neke teme, podržite, hvala puno. Sad moramo malo da vidimo da li ima nekih novih dešavanja. Znači, pogazio sam obaveštenja sada. To sam i prošli put napravio, ali mi je bio ugašen live prvi. Sada sam palio novi live i ne vidim ništa. Ali sam, ja mislim, uspio ugasiti obaveštenja. Postavit ću vam baš da vam pokažem kako ja vidim ekran, stavit ću na Telegram grupu, znači ništa ne vidim. Znači na Telegram grupu ću vam pokažem, pa znači ništa ne mogu da isključim ukoliko šaljete neke komentare i to ne mogu da prikažem. Evo, svi odite na Telegram pa ćete vidite kako ja vas vidim. Evo ovako. Na Telegram kanalu možete vidjeti, tako da izvinjavam se na gomilu obaveštenja. Kakva reklama? Čemu pričate? Kakva je reklama? Šta se dešava na live-u? Na Telegram kanalu. Mene ko hoće da diskredituje? Izvinjavam se na gomilu obaveštenja. Čuju se neke ninja kornjače. Kakva reklama? Kakve ninja kornjače? Kakve ninja kornjače? Ja, čekajte, šta se ovo dešava, ljudi? Ne mogu da verujem. Ja se čuje i dalje? Ja se čuje i dalje? Ne radi mi nikakav video pozdjenje. Znači, nikakav video mi ne radi u pozdjenje. Šta je ovo, ljudi? Što se ovo dešava?
Svašta. Ninja kornjače. Dobro. Ninja kornjače. Šta me sve neće snaći ovde? Nije radio na telefonu. Na telefonu je samo radio klip, ali nije od toga. Dobro, ajde, nema vese. Čekajte, vidimo. Da vidimo. Da vidimo. Evo opet se, kako se zove, nova vest koju smo već rekli, mediji su plasirali, kako je saznala policija da je u pitanju beli panda. Znači, već drugog dana utvrđuje se bilo vozilo panda kretalo tuda kao još 16 vozila. Međutim, samo dva vozila se vratila istim pravcem, među kojima i panda. Nakon iscrpnog razgovora sa majkom, jer je dete bilo sa njom, ona je zapazila dok je tražila dete belo panda vozilo parkirano u blizini. Konstatovali smo da se radi o vozilu vodovoda. Devojčica je viđena u periodu 1.45 do 1.52, a vozilo panda je u 13.50 bilo ispred ulaza u kapiju. Devojčica je pre toga viđena na raskrsnici, druga kuća od placa gde je majka bila sa detetom. Dobro, znači, dete je uspelo da ode skroz do druge kuće negde gde je bila raskrsnica. Eliminacijom svih tih vozila koja su išla i izašla, ostalo je sporno vozilo panda. Nakon zaustavljanja kod ulaza u kapiju, oni sedaju u vozilo, kreću se 30-40 metara niz ulicu. Devojčica je bila sa desne strane kolovozne trake i išli su na dole malom brzinom. Udarili su devojčicu, osumnjičeni suvozač stavio je gepek da je alat, odvezli su je do deponije. Ovo je već strašnija informacija. Znači, išli su polako i udarili su je. E sad će mnogi da sugerišu da li je bila živa. Ne vidimo. Šta se ne čuje? Kakve reklame? Pokaži na objašnjenje Gašića koji je objasnio ubistvo. Bio sam pokazao, još jednom ću da prikažem. Izvinjavam se ljudi, imam zaista ovakve smetnje, nisam vidio. Čim sam počeo da krljam po medijima, odmah su me, odmah nešto velike skarabuđeno. Evo, bacio sam na Telegram kako ja vas vidim. Evo, sad da vam pokažem. Evo, Telegram kanal je u četu ovde. Ne mogu da vam pošaljem ovde. Samo sekund, nekako preko telefona da vam pokažem link Telegram kanala. Osjećam se kao da mi neko pove stavio preko očiju. Evo. Link. Evo, ostavio sam link kanala. Tako da, evo, još jednom ću, dame i gospodo, znači, šta je Gašić rekao, kako je to sve to teklo. Znači, kako je govorio, Danka izašla iz dvorišta, znači, devojčica izašla iz dvorišta, znači, zato je majka nije mogla da vidi i kretala se asfaltom. Sada smo uporedo videli iste izjave koje se poklapaju. Znači, majka je oko 13.50 videla bijeli auto i muško lice pored vozila Fiat Panda, u kom su bili osumnjičeni. Oni su rekli da su bili na radnom zadatku u Banjskom polju da provere šahtu. Njihovo kretanje je zabeleženo na kameri, kasnije je zabeleženo da se vozilo zaustavilo kod kapije oko 13.50. Vozilo su bili dvojica muškaraca i bili su ispred kapije oko 2,5 minuta, stali su zbog potrebe za toaletom. Potom su krenuli i devojčicu udarili neke 30-40 metara dalje od mesta zaustavljanja. Znači, neke 30-40 metara dalje devojčica otišla u kući i oni se udarili ne toliko brzom, ne toliko velikom brzinom.
i onda su je stavili u gepek. I dalje nije poznato da li je ona bila živa. U 13.57, što je jezivo, zaustavio ih je otac devojčice i pitao da li su vidjeli. Da li su vidjeli, oni su rekli negativno. Znači, odgovor je bio negativan, što znači da su roditelji već ažurno pretraživali sve u roku 10-20 minuta. Znači, odmah su sve živo pretražili i čak, eto, ko bi rekao da će ovi iz vodovoda to napraviti. Niko ne bi posumnjao. O monstru odnosi svedoči i to da je poziv na poziv direktora vodovoda otišao da traži devojčicu u Bajanskom polju. Znači, taj lik, da li je vozač ili suvozač, sada ne znam, samo su inicijali DD, otišao da traži devojčicu u Bajanskom polju svestan da je usmrtio. Tog dana na teritoriju Bajanskog polja ušlo je 17 vozila, samo su dva izašla van Bajanskog polja do dolaska policije i zaprečavanja puteva. To je bilo zato što je... Čekaj. To je bilo simptomatično da 150 metara od mesta gdje su se zaustavili u dvorištu porodice ili tih 150 metara prelazili su 5,5 minuta. Kao što znamo da su na deponi bili minut i 41 sekundu, kazao je Gašić. Znači, 150 metara su prelazili 5,5 minuta. Znači, tada se već dogodilo ubistvo, a minut i 41 sekundu su otišli da odlože telo. Evo sada Gašić govori šta je sve policija radila, koliko njih je bilo, poligrafisti su radili, da vidimo. Bazne stanice su bile pregledane, broj telefona, Interpol, svi su bili tražili. Na pitanje kako su te tabloidi dobili informacije, to znamo, da vidimo dalje. E, da ima šta kažu. Gašić je rekao da su sumnjičeni nakon što su udarili danku kretali 20 km na sat. Znači, nakon što su udarili, kretali su 20 km na sat. Prvi svetokomšenica ju je vidjela ovdje, ali nažalost nije gledala na sat. Dete je krenulo dole, oni su ovdje okrenuli, dete je izašlo iz Šipražja. To pokazuje mjesto stajanja. Imamo još dvoje svjedoka koji su vidjeli dete pred dolaska auta kako ide nagore. Leđima je bilo okrenuto i tačno vrijeme se uklopilo sa time. Dete je išlo putem izgubljeno, da li to 7 ili 10 minuta gdje se sporimo kada se desilo. Dva minuta poslije toga dolazi otac sreće usumnjičeni i pita da li su vidjeli djevojčicu. Oni to negiraju, a otac je nastavio potragu sa kolegama, kazao je ministar. Gašić je rekao da su sumnjičeni i drugi dan dovedeni i poligrafski testirani. Vozač je imao zakasnelu reakciju na poligraf, a suvozač je imao reakciju. Istog dana su oduzeta sva tri automobila. Znači, oni su odmah njih bili, bili su odmah skoro sumnjičeni i odmah su njih pretraživali i zbog toga su uopšte toliko pretraživali samo imanje i oko imanja. Dakle, njihova vozila i službeni auto, sve podatke smo uzeli iz sabranike, iz unutrašnjosti njih dvojica su nas odveli do deponije da pokažu gdje su bacili telo, ali imamo saznanje da se jedan od njih dvojice 28. vratio na mjesto gdje su bacili telo i prebacio ga na drugo mjesto. Ja im dalje ne mogu da skontam kako oni dalje ne mogu da provale gdje su onda premjestili telo. Kako ne mogu da i nateraju na to. Ne možemo da im vjerujemo jer jedan na drugog prebacuju krivicu, rekao je ministar policije. Da vidimo dalje. Znači, glavno pitanje sada gdje je telo koje i dalje nije pronađeno, dame i gospodo. Samo da vidim šta se događa. Mr. Heinzer je pitao otkud otac u 13.57 kada na početku rečeno da je ona sama došla. On nije mogao doći iz grada. Ne, Mr. Heinzerberg... Ona jeste sama došla, ali je skoro odmah pozvala oca čim nije mogla pronađe dete. I on se odmah zaputio. King Dice kaže, ali šta ako su oni spalili telo? A onda će biti teško pronaći. Da vidimo. Kiću kaže, neće držati vodu ova priča dok ne pronađu telo. Ne razumije da su priznali ubistvo, neće reći gdje je telo. Kaže policija da je problem što optužuju jedan drugog.
pretpostavljam da se izvlače za slamke, pa neće još sve da obelodane. Čekaj da vidim, nisam ni gledao ovaj šta vi kažete. Samo sekund. Samo da znate, ukoliko se neko tek uključio, ima velikih poteškoća sa live-om. Ne pamtim kad sam imao. Tako da ništa ne vidim šta se događa tokom live-a. I notifikacije i reklame, tako da vidim. Da vidimo šta kažu. Kako nema štete na autu, kako nema krvi na putu gdje se udarili. Kažu da ima neke štete, ali su ju vozili jako polako. Kažu da su vozili jako polako, udarili su je i onda su je ubacili u auto. Također, kada je ona nestala nešto kasnije posle toga, je padala kiša, koliko sam ja shvatio. Luka kaže, slažem za priča šuplja, ali najbitnije na Jutelo. Koliko je ovo tužno, jučer smo se nadali dobrom ishodu, a sada se svi nadaju da se nađe telo da bi se saznalo šta se zaista dogodilo. Totalno jezivo, tako da dame i gospodo, čuvajte se. Čuvajte se, ima svakakvih budala na ovom svetu, totalno jezivo. Morat ću posle, ali ima da neki tehničar za računare da vidi šta se to izdešavalo danas. Kabel do monitora vam pravi problem, ja sam imao isti problem. Nije monitor, nego sam bio mi je i pukao live i sve, ne može monitor to da radi. Znači ovo mi je bukvalno drugi live za večeras. Ne vidimo. Game Empire kaže, za ovakav i sličan zločin treba ponovo vratiti smrtne kazne. Ovo nije za zatvor, niti psihijatriju. Ne treba smrtna kazna, ja sam rekao. Ja sam rekao da treba napraviti jedan prinudni rad zauvek. I znači taj jedan prinudni rad i plus kada oni budu non stop se prisjećali šta su napravili, verujte mi, to će biti kao pakao. Znači večna kazna, nema veće kazne. Ovo bi još bi im učinio. Skratio muke. Neki zauvek prinudni rad. Također bi kaznio i domaće medije i ja bi sve to napravio, ne može svako da se bavi novinarstvom. Znači, toliko bljuvotina, toliko stvari, samo da eto tiraž se prosledi, znači sve postalo onako kvantitet bez ikakvog kvaliteta. Znači, ovo je zaista jezivo šta su sve pisali i oni dalje bez ikakvog srama nastavljaju sa opet s nekim teorijama, što je totalno jezivo. Ja recimo da sam na vlasti, ja bi totalno ograničio. Znači ti moraš da završiš nešto žestoko, da se edukuješ da je bio novinar. Ne svaka blesa koja zna da proda se nacionalizam, on ostaje novinar. Jezivo. Sve u svemu da... Sve u svemu, dame i gospodo, ovaj live je napravljen eto da bismo završili sa ovom pričom. Najavio sam live u petak, ali mislim da je, pošto se sve izdešavalo, nisam očekivao da će doći do ovakvih obrta. Čisto da stavimo tačku, eto šta se dogodilo. Pratite, eto, po, ne znam nijak gdje vam kažem, infiltrirat ću neke vesti, rekao bi vam pratite portale, ali eto, ne možete pratiti portale, na Telegramu ću da stavim neka dešavanja oko ovoga ako se išta pronađe. Bilo kako bilo, trebamo staviti tačku na ceo ovaj slučaj i više ne teorisati toliko, ostaviti porodicu na miru. Eto, nažalost, ovakve stvari događaju svuda u svetu, kao i kod Mateja Periša. Kao što sam rekao, pravio sam tako nekoliko klipova
da bi se dovelo, da bi došli do što čistijih informacija, čak i kada sam ja neku informaciju pogrešio, ali nisam nikad teorisao da sam otišao teorije zavere, vi biste mi ispravili u komentarima i to je bilo zaista nešto dobro. I onda kada se saznalo šta se dogodilo, snimili smo live, ispričali i to je bilo kraj tog poglavlja, a neki su mesecima posle toga i dalje pisali različite gluposti. Evo sad su već mediji počeli da pišu kako izgleda automobil iznutra sa kojim je udarena devojčica. Eto, debilno. Tako, dame i gospodo, polako ćemo da završamo kraj sa ovom temom. Nećemo više ništa. Recite mi samo, ja sam uspeo da isključim... Recite mi samo, dame i gospodo, da li sam uspeo da isključim obaveštenja? Ne vidim, probao sam nešto preko telefona, ne vidim, u početku je bila gomila, ali nisam mogao da isključim. Jesam, jesam, dobro je. Dobro. Dobro, obaveštenja su isključena. E, sada prelazimo na narednu temu, dame i gospodo. Znači, ovo sada prestajemo sa ovom temom. Imamo još jednu temu da odradimo šta se dešavalo ovih dana, pošto je ovo serijal U skafu, gde u skafu diskutujemo na aktuelnim temama. Znači, polako gledamo da vidim, da vidim. Da. Ovih dana, dame i gospodo, pošto se ne spominje toliko Gaza, dogodilo se da je pogođen jedan konvoj, humanitarni konvoj od strane izraelske vojske. 7 članova organizacije pomoć u hrani, World Center Kitchen, ubijeno u izraelskom napadu ponedjeljak 1. aprila u Gazi. Izraelski dnevni Harec objavio utorak da su 3 projektila ispaljena jedan za drugim na konvoj, nakon što je napustio skladište u Deir al-Balahu. Prema Harcovim izvorima iz izraelskih snaga, nakon prvog udara, neki u putnik konvoja su vidjeli kako napušte automobili pokušavaju da uđu druga dva. Nastavili su da voze, ali ih je pogodila još jedna raketa, a ranjeni koji su preživali ovaj drugi udar prešli su u treći automobil koji je također na kraju pogođen. Sve u svemu, svi su osudili ovo, međutim, nema nikakvog odgovaranja, tako da, eto, šta se dešava. To je vam je zakon jačeg, dame i gospodo. Mi na Balkanu kad nešto napravimo, znači odmah nas urnišu žestoko. Da, nova vest je i oko samog Erdogana, dame i gospodo. Glavna turska opozicija stranka ostvarila velike izborne pobjede u glavnim gradovima Istanbulu i Ankari. Također, Turska je uskratila pobedu i novo izabranom pro-kurdskom gradonačelniku. Turske izborne vlasti utorak su uskratile novo izabranom gradonačelniku iz pro-kurdske političke stranke pravo da obavlja funkciju u istočnom gradu i zamenjale ga njegovim drugoplasiranom trci kandidatom vladajuće stranke predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana. Znači, Turska može jednostavno čim nekog proglasi da ima veze sa kurdskim organizacijama ili onom radničkom partijom, da ima bilo kakve veze, oni mu uskrate pravo za bilo kakve izbore i čak mu skraćuju i pobjedu. To se dešavalo ovim decenijama, ali eto, Erdogan je izgubio neka ključna mesta posle mnogo, mnogo godina i bukvalno se smatralo da će kao Putin do kraja biti na vlasti, ali eto, vidjet ćemo šta će događati. Mnogi ljudi iz muslimanskog sveta i islamskog sveta su razočarani Erdoganom zbog nereagovanja, zbog dešavanja u Gazi i smatra se da je upravo ovo jedan od glavnih okidača njegovog poraza. Dobro, da vidimo šta se dešava. Sve u svemu, dame i gospodo, ovo mi je jedan od najčudnijih live-ova do sada. Iskreno, najčudnijih live-ova da sam morao da ga ponavljam, da ne vidim ekran. Znači, strašno. Znači, ovo još nisam vidio. Samo sekund da vidim.
Mnogi pitaju da mi je do, kažu da mi je do monitora. Nije do monitora, ali monitor je nov. Ne znam šta je ovo. Ovo što se sada secka, ne može monitor da mi zaustavi ceo live i da mi prekine bukvalno live, da ja moram iz početka. Neki mi pišu. Dobro, idemo dalje. Da vidimo, da vidimo. I ninja kornjače, da ninja kornjače se vide. Navoj, provjeri temperaturu, brzinu korištenja CPU, GPU, RAM, ROM i pokreni SF scan na u CMD kao admin. Ovo će skinati PC od korumpiranih failova. Hvala ti, Navoj, na savjetima. Sve u svemu, dame i gospodo, nažalost, morat ću polako pre vremena da zaustavim live. Vidjet ćemo sa sljedećeg četvrtka sa, nadam se, malo pozitivnim temama. I nadam se da će mi, da tada neću imati ovolike smetnje. Kažem, ovo je prvi put da se nešto dogodilo. Duži vremenski period nisam imao nikakvih problema što se tiče računara i sličnog. Ja čak i sad ne vidim nikakve probleme. Računar mi normalno radi, ali totalno se nešto skarabuđilo oko live streama. Tako da izvinjavam se što ne mogu duže da ubacujem live, ali eto, morali smo da stavimo tačku na ovu temu i nadamo se da će tako i mediji da stave tačku na ovu temu i da neće toliko se okomiti na neke, neka ovakva dešavanja, kako bismo mi mogli da proizbiramo dešavanja koja se događaju između svega toga. Zavisi od tema, vidjet ćemo Lazare. Ništa. Idem polako, ljudi. Hvala svima. Još jednom se izvinjam na ovim smetnjama. Mislim, baš nisam ja htio da ima ovakvih smetnji. Sad bismo još najmanje 40 minuta streamovali, aj šta da se radi. Hvala svima na ovolikom broju. Hvala puno što ste zaista izdvojili vreme za ovaj live. I sad vidim kako će uspjeti ovo da stopiram. Valja će uspjeti tu nešto da kliknem. Sve u svemu da kažem, ono moje famozno, do sljedećeg viđenja. Pozdrav!